Ali, znaš te, ja sam majmun, ja se i dan danas smijem svojim glupim forama, razumeš? Nikom nije smiješno, ali meni je smiješno, razumeš? Znači, what the fuck, brate, mili, kako sam majmun? Ćao, drugari, jel se svidio prošli video? Nadam se da ste ga lajkovali, jer ako niste, brat, stvarno nije redu. Ali, danas započinjemo novi serijal, a to je Prika reaguje na stubere! Mislim, na moje klipove iz stubera gde sam ja tamo bio i to snimao. Pa kao malo da vidimo šta sam radio, da li sam zaista bio smešan ili mi vi samo trolujete. To je ta ekipa, to su stuperi. Iskreno, jedan od jaš džinglova, da došao kako zove, video podloga nije neka, ali baš je Christmas as fuck. Inače da, brat, vidi, ja sam u stuberi majici, čisto da znate. Nikad ovako dugo nisam izdržala. Ne! Da, ono, klasično ponašanje brata i sestra, otprilike, pošto ono, jeca mi kao švesterka, tako da ono, stalno se mi maltretirao, a i ona je mene. I čao i dobrodošli na ovaj video koji ste gledali već 5 puta na ovom kanalu, ali evo i 6. Danas snijamo... Da, by the way, tu smo se ja sad naložio nove life hackove i sve sam ih tražio, skido i samo sam to tražio da snimam, pošto mi je to bilo najzanimljivije. Oj, lepo je prolazilo, tako da hehe. Moj divan drug. Ja? Koji se zove? Prika. Tako je. Izvini, gledam koliko koliko mi je šosilo. Aha, dobro, snimam u Full HD u lagancem. Nebitno, vrati se Nemanja na video, ali hoću da kažem, znači prvo što hoću da kažem, da moja montaža, šta je ovo, znači vidi ovo. 6. Danas snijamo moj divan drug. Ja? Koji Gde je zoom, Prika, gde je zoom? Tu treba da ide zoom na mene. se zove? Prika. Tako je. I ja, njegova najbolja i omiljena osoba na cijelom svijetu. Jeste. Da, jeste. Da. Svakako. Da. I danas ćemo life hackove i naravno video će biti smiješan. Prika, šta je s montažom, kako si ga presjekao, šta je to bilo, brate moj? Nemoj, zajmo dalje. Trenutno u stuberima, dve najzanimljivije osobe su mu Prika i ja, tako da... Slažem se i dalje, totalno, znači, u potpunosti se slažem. Ćanaca. Mislim, ne želim ni da znam šta je to. Sad si sretna? Ne sjećam se šta sam joj pokazao, ali s obzirom da je ovo pre jedno brda godina, verujem da je veoma nešto prikladno s moje strane, tako da... Čekaj da nađem ovaj... Iskopat će sebi oči, zašto imaš na to? Ne želim ni da znam. Pa nema veze, zato ćeš ti to sve da radiš, evo vidiš ovaj tu sa skalpelom i kartonom nešto radi. A važi, brate, koristim skalpele, inače svaki dan skoro, ali nisam znao da za to koristiš. Taj deo, znaš? Skontala si, vidiš ponovo? Bratijeca malo spora. Je! Pa ovaj video je krenuo super! Ekstra! I za to treba ja da uradim. Pa mislim... Ajde. Ne, dobro, sad čekaj. Ne! Please, pogledam muku moja. Ja sam s mojim kolima došao. Jesam, imam ja u kolima jednu 4 skalpe. Kako mi to da znamo koji si ti kolima došao? Jesam došao mojim kolima? Inače, šta je fora kod ovog snimanja? Što sam ja najviše volio da snimim prvo ove reakcije. Razumeš, kao da pogledamo klipove i onda sve zajedno da snimamo, ali ne, Ica jako volio to, pogledamo klip i onda snimamo i onda... Mislim, meni posao zbog montaža, ali ne bito. Mindeć, rentujem bez veze, idemo dalje. Šta ti je? Čepila sam petu na stolicu. Pa nema. Pa ne, ali ima, čekaj. A vidi ima... Vidiš? I to je bilo to što se kapela tiče. Story of my life, pokušam nešto da uradim, samo napravim sranje majke mi, znači... Dobro, mogu samo ovako da slomim. Nemoj! Nemoj, posjećaš se ozbiljno, nemoj, posjećaš se... Sviš da se posjeća. Zoomire. Jesi se posjekla? Nisam se posjekla. Je? Ali vidi, slomila sam nokat. A fuj, Što me nisi zaustavio na vreme? Si posjekla? Nisam. Nisam te vidjela. Fuj, Grozno.
Da gašnim Koji? kameru. Treba nam drugi skaj, ajde ovaj. Kakav brat? Dobro. Pa ja sam otkinula isto kao u videu. Pa onda to se važi kao sljedeći. Nemo ovo. Ako nemate taj deo na skalpelu, imate prste. Eto, sljedeći video da budeš da vidiš. Ali, kao, 5 minutes crafts i ne da nismo uradili to kako treba, nego zvoni, vrate, bili. Znači, zato se jako malo isjecam, drajem, zašto je to uvijek bilo onako totalno casual, spontano i baš se ono kao bio lagan, brate, mili, i uvijek su prolazili dobro klipovi, jer, brate, Jece, ja smo stvarno tandem za bacanje loših fora i smenje najveće gluposti, tako da. Ja, ali ovo znam, ovo s gumicom sam pokušao, ali nije radilo. Kad sam bio mlađi, naravno. Sad sam malo stariji i pametniji, pa možda proradi. Vidiš, naučit ću te ja kako se ovo radi, ali... Sad ja treba postavljam majstor. Da. Ako probije do stola, ja ću kriviti priku. A treba ovo da radim. Što najgore od svega, ona je uzela eksere i zakuca ovaj ekser, nama treba šaraf da se zašarafi. Brat Jeca. Prika! Otišlo mi do stola! Ne znam da li vi vidite, ali evo mišem ću da vam pokažem. Evo vidite ovo ovdje i ovo ovdje. To su dve fleke koje i... Mislim da je ova tu. Da, vidiš kako je flekav. Znači, senzor nam je bio prljav i mene to onda nerviralo, ali nisam ništa dalje povodom toga i 5 godina kasnije dalje me nervira, tako da eto čisto da znate. Jesu odlično ti napreduju ovi life hackovi. Šta si do sad nacrtala? Sve što je još uvijek. A šta je to? Bukvalno je prošlo, brate, 3,5 minuta videa, mi nismo radili još ni jedan life hack, realno. A kao već smo na drugom. A vidjet ćeš na kraju, nemoj spojno. Izvinjajte. Jeco, brate moj. Evo ti ovo. Nemanja, brate moj. Evo ti ovo. Zašarafi ovaj šaraf. Znam da želiš da zašarafi šaraf. Zašto ti ne znaš? Tako je. Kako to da uradim? Ali alat za šarafljivanje šarafa mi je znači... Yeah! Idem redom, a? Gledaj, tek znači... Kažem ti, Jece, ja, brate, kad se zajedno, onako, kad dođemo zajedno da blejimo, valjda nam, sve, kako se to kaže, možda ne ćelije, stanu i samo ona jedna radi i onda radi kod nje jedna, kod mene druga i onda, znaš, ono, kao, brate, mili, zajedno imamo glupu ideju, razumeš? Jeco, molim te, potvrdi u komentarima ako budeš gledala klip. Idi pa pomozi mi kad si tako svezali, Nemanja! Da li ti misliš da ja šarafim šarafe svakodnevno? On ništa ne radi. Čekaj vidi kornjaču. Ajde, samo molim te. Jeco, brate. Bukvalno najlepši kornjač ikada. Eto. Ajde sad zašarafi. Pa daj mu malo muškosti, A barem se da alat koji treba, čoveče. Jel, probit ću ovo, znaš? Pa sam ti lijepo rekla. Pa dobro, nemoj celog. One eternity later. A ćemo pokvariti ovo, imam takav osjećaj. Mislim, ja bi se ponudio da ti pomognem, ali mi je drago da te gledam ovdje da se umučiš. Ne znam 5 godine kasnije i dalje, isto. zašto. Hvala, mene ti si jako dobar prijatelj. Znam, to mi svi kažu. Oh my god. Uje, vidi, nije ni prošlo. Tako si ga dobro zašarafila. Niš ga nikad odvrnut. Misliš? Evo, čak ću uzeti i manji. Pa i cijela je Da nije- pointa da uzmeš manji. Pa da. Ne, ja tačno ne znam šta da kažem na ovu glupost, znači tačno što ono, kao, no comment, brate, znači, samo ću nastaviti dalje. Ne, može, vidiš, ne ide. Vidiš, neće. Ali ako stavim gumicu, gledaj ovo, trese mi se ruke, nervozan sam. Ima tremu da snima sa mnom. Da malo vidi ljudi. Evo ga. Ajde. Aj ti. Oh my god, znači, Nesposoban muškarac, znači level pro. koji đavo. Zašto neće
neće, ajde razvuci. I nesposobna jeca level pro, tako da nije mi sad tako strašno. Ti drži. Ajde, ja ću ovako, da, timski rad. Ovo je ono što ti kažem, dve moždane ćelije se spoje i evo to ovako izgleda, razumeš? Samo stisni. Ne, ajde kad si tako pametan, stisni. Imam ideju. Uzmi ovaj najmanji. Znaš kako različemo isto? Tačno se vidi da smo isto godište. Tipa jeca, ja mislim da je mlađi od mene 7 godina, tako nešto. Ali jako dugo ste verovali da smo isto godište, što mi je jako drago, brate mili, što ste vi mislili da sam ja maloletan kad sam imao punih 20 kusur godina. Vidiš kako sad lako ide. Znači, prošlo je pola videa, skoro, sad će, ali, brate, mi smo tek prvi life hack redovno uradili, znači, to je drugi life hack koji prvi zaista radi, razumeš? A probaj bez gumice. Neće! Stavi gumicu. Da, ladno, s gumicom, znači, ja mislim da gumica... Podmazan. Pa da. Koliko glupa fora, koliko je glup fazon, znači strašno. Dobro, nećemo koristiti taj super lep, to je taj topljeni... To? Boka nam neće dati da koristimo... S nožem ćemo se igrat. To ću dati tebi. Ti znaš, ovo je odlično ovako. Dobro, djeca. Brate, polomila si ovo rukom. Možeš, brate, naoštriti nož sa bušnicom, vajde. Dobro, ajde, vidit ćemo. Ajde, Nato, Ne stavi. želim da stavljam ruku Ajde, stavi. Neću. Da. Ne znam da li ste primetili, kad god nestanem iz kadra, jeca pravi neko sranje, brate mili, znači ja... Strašno. Mogu da? Tu je dobra montaža, to je okej, to je okej, smešno, razumeš? Ne radi. Neću baš. Nema veze, sad ga polomiš. Koji life hackovi? Prika pravi nove life hackove. Zamisli neko uradi life hackove na naše life hackove. Može gore od ovoga. Može, reakcija na video, tako da ono kao, brate mili, jedino, pa vidi ovako, ako ovaj video skupi 1000 lajkova, ja ću da uradim sve ove life hackove što ste videli ovde danas i da istestiram, pogotovo onaj prvi, brate mili, znači znam da šljaka, pošto sam već probao, ali hoću da uradim sve ove life hackove, eto, znači može gore na Prika Family YouTube kanalu, subscribe, tu negde imaš subscribe, molim te odmah, brzo. Evo zašto sam ja volio sa jecom da snimam life hackove. Ne! Pobjeda! Razumeš? What the fuck is happening u videu, brate moj? Boka ne bi zapalio, ja sam odlučio da se opredelim za ovaj zip tie i zip ovaj. Jo, skapili ste foru kao zip tie pa zip ovaj. A humor mi se promijenio nije ništa u proteklih 5 godina, to je sjajno. Baš sam oduševljen zbog toga. I ne znam, sam u fokusu. Da sam u fokusu. Yes. Neću da mu napravim ovaj... Moš misli, brate. Ja sam tu s njim svaki dan, tebe je baš briga. Ej, počet ću ja to dolazim. Ajoj. Kakva laž, znači kakva laž. Jeco, nije to sramota. Dolazila je mjesec dana možda. Ne, pa treba nož da stavimo ceo, jesi ti normalan? Kakav nož? Aha, da. Ali dobro, da, ali možeš ga, brate... A tu pored, ma da. Sad ne vidim šta radi. Jaaaa. Evo ga! Joj, ne. A što su ono jednu? Kao da nisi znam da ću... Nadao sam se da će nam biti dosta jedna. A drži to tako? Drži malo sutra. Aj sad ti ideš po to. Ne. Aj ti si mlađa. Pa, baš zato. A igram kan papir man. Ajde. Ali znači uvek, znači šta god treba papir kamen makaze, znači what the fuck, brate, uvek sam gubio, to nije fora uopšte. Ajde! Kamen, papir, makaze! Sad sam zadovoljen. Čudi me da, brate, isto smo godišta, ti si tako, baš neozbiljno.
Ali, što... Znaš te, ja sam majmun, ja se i dan danas smijem svojim glupim forama, razumeš? Nikom nije smiješno, ali meni je smiješno, razumeš? Znači, what the fuck, brate, mili, kako sam majmun? Uklon najjače. U prst. Nemoj, brate. Znači, kakva ideja? Nemoj, Mogla je nokte, brate, da, kako se to kaže, da sredi na tome. Jel ga naoštrilo? Pa izgrbalo be. Ajde opet. Daj samo sekund da probam nešto. Što mi je odgovorila, brate, na pitanje, ne zoveš? Pa nismo probali test. Aj sad. A kako smo, a da li smo znali da je malo pristao ovako oštar? A to nam jedini normalan nož. Kasno. Ali riba što uzima i seče dasku za drvo i kao testira dalje oštar noz. A šta to treba? Aha. Što je s muzikom, brate, muzika je baš neka ono, brate, gas, razumeš? Sad kao sad je oštri. Jeste? Wow, koliko je oštri! Ja ne mogu da verujem! Skoro je presako drvo. Znači, Pretrali ste. Ne. Ovo je jedini Ja normalno. mislim da ti ja više nikad nećemo snimat zajedno. Posle toga smo samo snimali sve više i više zajedno, tako da... Jer ne bi dosadno smrdiš sada. I to je bilo to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Sija! Nisi rekla za majici i dukseve i to. Pa to je logično. Nema smisla da plagujemo, pošto kako zove... Ne rade više majica, tako da... I ovo ima 315.000 pregleda. Prvo, da kažem, da odzoomiram glavu. Opa, ima me više nego što ste očekivali. Evo ga. Nego, prva stvar, prika montaža, šta je s montažom? Znači, brat, alo mi jak mikrofon, nema veze. Šta je s montažom prika, brat? Kako je to, what the fuck is happening? Znači, ali dobro, okej, preživet ćemo. Drugo, Jeco, brate moj, da li je moguće da smo toliki idioti? Mislim, očigledno jeste, ali... A treće, like, share, subscribe i vidimo se u sljedećem videu. Bye!